U Ivanjičkom kraju berba malina je u punom jeku. Malinjaci su puni berača koji mukotrpno zarađuju dnevnicu i kada su temperature preko 40 stepeni. S obzirom na to da su uslovi za bavljanje malinom sve teži, zadovoljnog osmeha nema ni na licima vlasnika. Niska cena maline mnoge je dovela u nedoumicu, da li se uopšte više baviti ovim poslom. Eto, zato što imam 15 ari dobre maline, a 30 ari nema prinosa. Ne može da bude ni 10 tona po hektaru tu, a vamo možda 25-6 tona i kad ja uzem neku sredinu, bit će na nuli uloženo. Đubrivo, preparati, freziranje, berba, prinos mali, cena mala, tu nema zarade i nema matematike to da se radi više. Cena je malo bolja, ali nije dobra. Ne može se uklopiti na ovu skupicu. Berači traže visoku cenu za berbu, pa ta cena je 145 dinara sa PDV-om. Ja sam i za ovu godinu povadio za 20 ari i nameravam da povadim još 30 ari. Ostavit ću 15 ari. Iako je mnogim uzgajivačima malina potrebna radna snaga, zbog loše ekonomske računice oslanjaju se samo na porodicu i tako ove godine mnoge maline ostaju neobrane. Ne stižemo baš sve doberemo, pripomogne nam tako nego ovaj tu od radnika kome su dokoni radnici i tako. Eto. Ne držimo baš radi cene, jer radniku mora da daš makar 2.500 da ga hraniš 3 puta, da spava, da se kupa, on desi se, ne možete nabrati više 25 kilo, tu nema. Nikakve zarade, ni matematike. Nema berača, teško. Ja imam ove standardne, meni bi trebalo još dvoje, ali nisam uzeo, ne mogu, ne znam kako će biti, ako bude ova cena. A neki put teško, neki put je. Pa dobro, idemo bre sine, pomalo, pomalo, mora da se radi. Kad nema čovjek, treba da radi, kad imamo, ne radimo. Malo mi svaka godina radimo ovdje. Otišao, moli gađi. Vidite neku budućnost za ove ljude koji se bave malinama? Pa da vam kažem, znate šta, ja sam penzioner, vrlo teško. I ljudi masovno odlaze, gotovo je. Ja im znam od Avdijskom široka i od rođaka mojih, svi su otišli za Sloveniju da voze. Više vozača nema, meni sin radi s kamionima jedan, nema. On ima vozače zato što ih dobro plaća, inače nema. Sve odlaze i nema perspektive za mlade ljude ovdje. Izgledi su da je nekadašnje crveno zlato izgubilo vrijednost, pa će mnogi poljoprivrednici morati da se odluče za kulture koje donose veće prihode.